Evo, 41. festival filmskog scenarija otvorio je film Zona Zamfirova 2. Glavnu ulogu ga tumači Milan Vasić. Milane, kakvi su utisci? Pa lepi su zato što prve festivale jako volim, jer to je neka nagrada za ono što smo radili i onda je vreme da se glumci onako lepo provedu. A ono što mi je žao bilo do sada, do danas, to je što kad je moj film Konji vrani bio već, ja tad nisam mogao da dođem i znam da su mi rekli da je baš lepa atmosfera, prijatna, dobri domaćini. Evo, sad sam vidio to tako, zaista jeste tako. Lepo se osjećam, prvo što je to što naš film otvara festival. Bilo je dosta ljudi, znam da će biti sigurno više ovih dana, samo da temperatura malo se podigne. Danas je bilo hladno, ali za ovo vreme, da toliko ljudi bude, meni je to bilo sjajno. Vidim da je reakcija posle filma bila baš lepa, onako dobro je to, aplauz bio. Bio sam ispunjen generalno, zato sam zadovoljen kako smo film napravili. I onda sad je samo na nama da idemo tako po festivalima, da se družimo s ljudima, da upoznamo nove ljude, da se družimo s kolegama i tako. Ovaj festival je poznat po scenariju. Koliko je scenarija bitan za jednog glumca? Pa jako, jako. Možete da budete vi, ne znam kakav glumac, ukoliko u scenariju vaš lik nije dobro napisan ili ta cela ta priča uopšte, onda i ne postoji, ne postoji film bez scenarija. I ja mislim da, evo sad je im počelo nešto malo da se snima, ali ako gledate do pre dve godine kod nas u Srbiji, inače, fale nam scenarije, bukvalno, dobri scenarije, ranije se recimo snimalo stvarno mnogo dobrih, kvalitetnih filmova, to može i danas, ali samo zbog tih scenarija, ali eto danas vidim da se sad to malo menja, da se malo više vodi računa o tome i generalno, nema scenarija, nema filma, nema filma, nema glume. Kako su te očekivanja za festival, pošto je takmičarskog karaktera? Pa ne znam, znaš kako, ovo je za scenarije. Ne znam kako su drugi filmovi. Naravno da svako vole da njegov film dobije neku nagradu, ali stvarno nisam razmišljao o tome baš, jer obično kad su ti glumački festivali, pa onda kao, ajde, da li ćeš dobiti nagradu, i tu opet mi nije do toga da li ćeš dobiti. Lepo je dobiti nagradu, se razumemo, niko ne beži od nagrada, ali mnogo je bitnije to učešće na tim festivalima i to druženje međusobno i između glumaca, a i eto kao i više to je između ljudi koje ne poznamo, popoznamo, pa se družimo i meni je svrha festivala druženje, nagrada kao nagrada, možda kupimo nagradu nekoj, to je, nije bitno. Kako ti se inače dopada u Vrnjačkoj Banji? Nisi prvi put ovde. Pa igrao sam predstavu jednom ili dva puta, bilo je prepuna sala. I bilo je fantastično. Onda sam, posljednji put kad sam bio sam u Solarisu ovde u hotelu, ali samo da odmorimo jednu noć i nisam imao vremena da pročitam nešto. Znam da su moje koleginice izašle i rekli su da je uveče izlazak bio jako dobar, lepo se provele. Pa lepo je ovaj gradić već. S tim što ja bi se više trudio da dočuvam mir u Vrnjačkoj Banji, nego da sad nešto, da urban život bude nešto, da to bude sad neko ludilo. Više sam ako već Banja, da to bude mirnije i da se zbog toga i dolazi. Neki novi film u najavi? Pa za sad ne. Za sad ovo je prvo leto gde zaista odmaram. Jer ja sam zonu počeo da radim već negde tamo avgusta. Završili do marta, u smislu sve sa premijerama, ali nismo stali do marta uopšte. Onda sam ja od marta baš dao gas za moju predstavu Školu za ljubavnike, koja je jedna od vrhunskih komedija u kojima igram, ali je naša produkcija Kalinića i moja i to smo isto nagazili malo jače igrali od marta do juna, nismo stali uopšte, tako je od avgusta do juna nisam stao. E sad mi odgovara ovo, od sredine juna do 1. septembra sam ja skroz slobodan i uživam u tome. Odustao sam od mora, iz razloga što me mrzi da idem na more, ali iskreno me mrzi, sve sam imao dogovoreno, međutim sad su da me mrzi, ali sam shvatio još jednu stvar, ono što sam znao stvar, ali sad sam potvrdio da ja definitivno uživam u jezerima i planinama, to je moj, evo kao što je Vrnjačka Banja, nije ni jezero ni planina, ali je priroda, a ja to jako volim. I sad evo posvećujem, bio i na Zlatiboru malo, bio je posle neko jezero Uvac, ne neko nego Vrhunsko jezero, i često sam na Vlasinskom jezeru, a to je po meni jedno od najlepših jezera sigurno u Srbiji, i tako ću onako malo da provedem. Koliko ostaješ u Vrnjačkoj Banji? Pa kao trebalo jedan dan, ali ja sam rekao sebi i odmah sam zvao hotel, rekao sam ja želim da ostanem 3 dana. Tako da će biti danas, sutra, ja idem u sredu, najverovatnije idem kući. Uživaj u Banji. Hoću, hvala vam pa.